U ovom stihu ću da se obratim svima kojima je potrebna Biblija. Znači, ima ljudi kojima sam poklonio Biblije, ima ljudi kojima nisam poklonio Biblije, koji možda žele da imaju jednu ili imaju svoju, pa s obzirom da možda imaju svoju, ja nisam ni nudio da njima dajem Biblije, tako da ko želi da nabavi Bibliju, da ima u svojoj kući, na poslu ili u hotelu ili ne znam, više nije, bude vlasnik, neka se raspita na internetu ili nek mi piše, pa mogu da prosledim neke kontakte ili da vam pošaljem na adresu, da vam donesem i tako dalje. U ime Oca, Sina, Svetoga Duha. Amin.